Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj integral racionalne funkcije. Rešit ćemo ga tako što ćemo da ga kompletiramo do kvadrata binoma. Drugim rečima, mi možemo dole u imeniocu ovo malo da preuredimo. Dakle, to da napišemo kao x na kvadrat plus 2x, a dvojku ovu da razložimo na 1 plus 1. Šta time dobijamo? Pa time dobijamo da ćemo imati dole x na kvadrat plus 2x plus 1, posebno i sa strane nam ostaje jedinica dx. To je dalje jednako. Ako se prisjetimo one formule za kvadrat binoma prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat i iskoristimo je, možemo ovu zagradu, odnosno sve što je unutar nje, da jednostavnije zapišemo kao x plus 1 pa sve to na kvadrat. Čak možemo i ovu jedinicu da napišemo kao 1 na kvadrat dx. E sad želimo ovu zagradu još jednostavnije da napišemo, pa ćemo uvesti smenu da ćemo umjesto x plus 1 pisati t. Sad to kad izdiferenciramo dobit ćemo da je dx jednako dt, odnosno imat ćemo da je to integral od 1 kroz t na kvadrat plus 1 dt, dakle umjesto ovog x plus 1 pišemo t, a umjesto dx ćemo pisati dt. To je sad dalje jednako, mi možemo ovo lepše napišemo kao ako 1 kroz 1 plus t na kvadrat dt. Zašto sam ga tako napisao? Pa da bi nam ličio na onaj tablični integral. Ako se sećate tog integrala koji je tablični, on se radi po formuli arcus tangens od tog argumenta, odnosno arcus tangens od t plus neka konstanta c, odnosno to će biti jednako arcus tangens od, umjesto slova t vraćamo smenu i pisat ćemo x plus 1 i plus konstanta c. I time smo rešili ovaj integral. To je to za sada, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.